A 11 puta, 11. A, mrlene, zajebavam, rekao sam ti da to ne znam. E, mrlene, aj nemoj sad da me jebeš u mater, znači. E, koliko 59 plus 59? Matematika mu nije jako strana. Matematika mi je stranje. A ti ćeš umrti u zoni. Gde si? O, sam umrla. Ja ću ne mrla. Koji bot? Bravo, majstore. Klikni na mrleta i klikni accept. Dobro, kliknu se na mrleta. Ja ti piše accept. Koja je to reč? Jo, fikac, daj mi party lidera. Evo, dać 100, eto, dao sam ti mrle. Bravo, bravo, svak čas, dobit ćeš peticu. Dodlaj mi ga, mrle. What the fuck? Ajde, redi mrla. Redi apaj, čovječe, ti nisi redi apaj. Ama je, čao ti. Sad ima da te šitam samo tako. Dobro, šitaj me, boli me dupe. E, sad da viš, za kaznu. Za kaznu? Da, da. Gde je mrla, jebaću ga. Dađi mrla, retarde. Mrla. Molim. Jebaću to sljedeće godine, znaš. Ajde, ajde, samo probaj. Sad ću da snajpam lika. Umro od zvone. Čekaj, sad ti da dođem, zove me mama. Verovatno ga je čula da psuje. Evo me. Ebors. Ništa. A, kako su ti žene i deca? Čuti. Pa kako su? Pa ti ima ženu. A? Alo, mrle, ne pravi se lud. Imam bre, alo bre. Koju? Alo, mrle. Alo. Kako ti ima knjih za Freda? Ha? Reci mi, Buraz, koliko je 36 plus 36? To ti je 66. A ne znam jednu, koliko jedan plus jedan. Ček, koliko imaš godina? Pa. Pa, ni to ne znaš. Jao. Znam, ja imam 7, ti imaš 23. Bro, a koliko je 52 plus 52? To ti je 102. 102, ozbiljno. Da. Alo, mrle. Alo, mrle. Alo. Alo, mrle, da ti kažem nešto. Pa reci. Onaj mali koji je igrao sa tobom, lik ne zna koliko je 1 plus 1. Pa ni ti ne znaš. Znam, to je 2. Ozbiljno. Bravo. Ću ti kaže, ti znaš koliko je 50 puta 50. Koliko je, ajde, 50 puta 50. Pa sine, pa brate, ja nisam ti ja osmi razred, pa ne jebim. E, mrle, ajde nemoj da mi zajebala, šuti. Ja sam to učio u zabavištu, hvala bre, množenje. A vi ne ste da sabirate. Vi niste generacija, vi ste degeneracija. Degenerici. Ko ne zna da samira, sine? Pa fikac ti, Buras, naučit ćeš opšte. Alo, retarde, nemoj ti da bildaš to li. Dođi da te nabilam. Alo, mrle. Alo. A igramo trios. Aj ne. To? Pa moraš prvo naučiti da sabiraš. Ajde, pitaj me, samo nemoj ono puta, ja to ne znam, ja sam prvi razred. Prvo pitanje. Šta je? 208 plus 208. 208 plus 208. Da. To ti je jednako 400. 400 šta? 408. 408. Pa jedi ga, pa mi, ne znam ja te brojeve, brate, mi smo mrle učili do 100, ja mislim 60 i nešto. Do 160, ozbiljno? E, mrle, ajme me se jebava. A, znaš minus, znaš da oduzimaš. Ti je kapiran, mrle. Pa znam, valjda nisam glup ko onaj mali. Okej, okay, koliko je 19 minus 8? To je jednako 11. Bravo, bravo. A 11 puta 11? A, mrle, ne zajebava me, rekao sam ti da to ne znam. E, mrle, aj nemoj sad da me jebeš u mater, znači. Čekaj, moraš, čekaj. Čekaj, moram te ispitati matematiku da te pripremim za sljedeće razrede. Alo, retarde. Alo. Ne kažem tebi, mama. Kažem ovom retarde. Ti si vezi, dad. Džiđis, a ti ćeš umrti u zoni. Gde si? O, sam umrla. Uuu, debačina mrla. Koji bot? Mrle, imam jedno pitanje za tebe. Boli me ovo. Ne mi okretat leđa. A? Nemoš ti mene okretat leđa. Kako misliš? Ne čuješ? Čujem te. Neš mrle, gazi. 39 plus 39, koliko je? A? 39 plus 39. To ti je 69. Pa koliko je, Buras? Čuti, mrle, hoću da završim ovu partiju da igram.
Ajde, ajde, igramo. E, Mrle, nemoj više da me... Gle, Mrle, to što se nateže. Mrle. Ja sam najjači čovjek, molim. Najjači čovjek. Da. Gde ti živiš? Neću da ti kažem. Reci mi, da ti dođem na adresu da ti zabijem Angulicu. What the fuck? Igramo protiv Mrleta, okej? Okej, ej! Glavog Mrleta! Rekao si da znaš do 160 da računaš. Do 160! Koliko je 74 plus 76? Jebiga! Rekao si da znaš? Alo! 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 Ma ne kažem tebi Mrle, kažem ovom retardu. Pa ti imamo ste glupane mali! Da! I Niktus! Alo Mrle! Molim! Alo Mrle, jesi ti bolje od Niktus Leona? Jesam! Jesam! Dupe, jesi šine! Jesam, majke mi bre! Jeste Mrle bolje! Koji jebe matematiku? Mrle, koliko ima skinova, to me samo zanima! Ti imamo sam, ma čuoš? Mene samo zanima koliko je 2 plus 2 minus 2 plus 3! To ti je! 2 minus 2 je 0, a jeste 0, jesi 0. Jeste. 0! Jeba ću te Mrle! Ajde, ajde, samo probaj. A, samo probaj, sad ću da te jebemo sad. Mrle! Molim! Ne! Mrle, ali ti snimaš video? Aha. Na seri. Alo, pa Mrle, za koga ti navijaš? Navijam za Zvezdu, što? A, ma ne, u Fortniteu, za koga navijaš mene, ali za njega? Pa, bura za... Njega. Te mogu se ranije da stavim. Pa možeš. Mrle, ajde imamo trio, brate, došli ne. Ajde, brate, još jedan game. Ajde, možemo. Vas dvoje proti mene, znači nemojte se ubijeti. Ali jesi glup, Mrle. Što obrs? Brate, ne znam da računaš, resta kad umrem, brate. Ej, jebi. Pa ko ne znam da računa, bre? Ti ne znaš koliko je 3 plus 5? Jebam ti, jacuzzi. Sad ga ubij, Niktus. Jebam ti, jacuzzi. Sad ga rokni, navijem za Urkita. Aj sad, ulivaj te. Aj Mrle, rekao si. Šta? Pa da igramo ja i ti. A predomislio sam se. A ko je, a? Predomislio sam se. E, ja si retard, Mrle. Što? Što tako, Buras? Gde si, Mrle? Kad me ubijaš, igramo trio, sad. Možda. Ajde, ubijem. Te ubijem? Da. Evo, ja sam. A Mrle, ne budi budi tako fin. Ija. Mrle, kako se ti zoveš u Fortniteu? A, Mrle, 98. Tako je. Pa kako to da ne znaš? Šta ti je? Sine! Sine, šta ti je? Sine, Dragane, pa ti se bodeš. Jebem ti štapak. To sam sad lupio. Pikač! Alo, Mrle! Alo! Moja mama te pozdravila! Pozdravi ti nju! Dobro! Ja, ako... Mrle! Molim! Ajde! Ajde, ajde! Koliko ti ostala HP-a? Ne pitaj! Čekaj, Mrle, ajmo, Mrle! Molim! Pa se ti to healaš! Pa šta da radim? Pa ne, ne može da se heala! Nego? Pa brate, to ti je igrično, brate! Gdje si ti, Mrle? Tu sam! Čekaj, gdje dađem, ubit će me zona! Ajde, ajde! Ubit će me zona! Ajde, ajde! GG's! El, ozbiljno snimaš video? Da! Da vidim! Kako da vidiš, čoveč? Ne konta! Dođem ti! Ne, ne, ne! Aj, Mrle, moraš da me pikeksaš! Ajde, ajde, sad ću! Mrle, moraš! Dedu, Mrle! Uuu, jehel tim! Gde si, Mrle? Ne znam, gde si ti? E, Mrle, ajme, rekla mi mama da ne pišem sve me čuje, znači. Mrle! Znao sam. Evo ga, retard, Mrle! Izvini, Mrle! What the fuck? Kukon sam ga gore. E, sad ću ga najedim, Mrle. Uvijem ga, Mrle! Neee! E, koliko je 59 plus 59? Matematika mu nije jako strana. Matematika mi je stranje. Mrle, imamo se na njega! Ajde, ajde, samo ga rokaj! Evo, roka! Rokaj! Aha! Ej, ja sam dead, Mrle! Grna dvojka, grna! Idemo na launchpad, Mrle! Ajde, brzo! Alo! Šta je objel? Brzo uđu kola! Pazi, ubit će te! Mrle, pucam se! Mrle, pa ti si mi zgazio! Šta? Alo, Mrle! Molim! Pitam te, koliko imaš skinova? 500! Neste! Majke mi! Didis! Alo, Mrle! Alo! Ovo je posljednja reč koja hoću da ti kažem. Ajde, reci. Imam sve poster tebe na zidu.